Ćao svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Hajde danas da očistimo sudoperu koja je poprilično masna, ima tu malo tragova kamenca, ništa strašno, ali ova mast me baš užasava. I ne planiram nešto mnogo da ribam, već na jednostavan način da je očistim. Takođe, na taj način ću da osvežim i odvod, odnosno da očistim i tu masnoću koja se nakupila u ovoj cevi, jer ne želim da mi se zapušava. Za ovo čišćenje će vam trebati tabletica za mašinsko pranje sudova, bilo koja koju koristite, sve jedno. Jednostavno ću da je stavim ovde, a zatim da pustim vrelu vodu. Što toplija, to bolje. I napunit ću onako, ovdje kod mene inače slabije teče voda, tako da taman ćemo sada lepo da očistimo sve. Ostavit ću da se ova tableta malo otopi, minut, dva. Koliko voda brzo teče, možete ponovo da sipate. Ja ću ovo još malo da sipam, kao što vidite sada voda mnogo brže odlazi u odnosu na to kako je malo pre, jer se tableta već otopila i skinula sa odvoda, iz odvoda masnoću. Uzet ću sada rukavice i najobičniji čist suv sunđer. Malo ću ga ovako močiti sve ovo i samo jednom ovako prebrisati. Po potrebi pokvasite. Opa. Tu gde ima više masnoće gore, možete da ovako samo pređete ovom tableticom, ona uklanja fenomenalnu masnoću. Takođe skida i kamenac. I evo, gotovo, sve sređeno. Bez i malo mučenja. Manje od 1 minute mi je trebalo, a bila je baš masna. I što je najbitnije, ovo sam sredila. Odvod mnogo bolje sada. Mnogo bolje sada voda prolazi, ovo je čisto, evo sad ću samo da isperem sve. Prebrisat ću sada samo ovom stranom. Pogledajte kako divno sija. Jako brzo i jednostavno. Slično, ja ću da ostavim ovu tableticu, što se nije rastvorila, uopšte neću da je bacam, neka stoji pa nek se otapa, još malo će da dodatno očisti ovo sve. Nema masnoće. Nema masnoće, sudopera sija. Nadam se da će vam ovaj video biti od koristi. Ako je tako, pišite mi. Puno vas pozdravljam. Ćao!